prošle subote ovde, ja ću u mojoj propovedi danas, koja je u stvari nastavak iz prošle subote, malo zakačiti od prošle propovedi, a onda ćemo ići na drugi deo propovedi o Gedeonu. Andreja je vrlo lepo pročitala tekst u Jevrejima poslanici, gde se navode junaci, heroji, a moja propoved danas glasi kako Bog stvara heroje. I kao što znate, volim pre nego što otvorimo Bibliju da se pomolimo, pa onda kratka molitva da nam Gospod pomogne da iz današnje propovedi, iz njegove svete reči, sa svetih stranica, primimo u naše srce ono što Bog danas nama želi da kaže pre nego što budemo otišli kući. Gospode, hvala ti za novi subotni dan. To je tvoj blagoslov da možemo da stavimo na stranu naše poslove i da možemo da dođemo ovde, da pevamo, da se molimo i da proučavamo tvoju reč. Hvala ti što su naša deca sa nama. Hvala ti što našoj deci daješ zdravlje. I hvala ti, Gospode, što uslišavaš naše molitve i što nas vodiš svojom sigurnom božanskom rukom. Molimo te za Svetoga Duha da otvori naš um, da otključa naše srce i da stavi reč tvoju u naš život. Ovo te molimo, Oče, u Isusovo ime. Amin. Negde u jesen 1898. godine, znači pred kraj 19. veka, John Nicholson, koji je bio biznismen i putujući trgovac, koji je putovao iz grada u grad i prodavao određene proizvode, bio iz Viskansina, američke države, došao je u Hotel Central Boscobel, jedan grad, i naravno hotel je bio prepun, zato što je toga dana, odnosno sutradan, bio veliki simpozijum mnogih putujućih trgovaca i biznismena iz Amerike. Na reception desk su mu kazali da nemaju sobu za njega, jedino njega i još jednog gospodina, koji je isto tako bio putujući trgovac i koji iz istog razloga došao u ovaj isti hotel, a ako oni nemaju ništa protiv, stavit će ih u zajedničku sobu sa dva kreveta. Mi koji živimo u ovo današnje vreme znamo da to danas skoro da ne može da se dogodi, da dve nepoznate osobe se nađu u istoj hotelskoj sobi. Da li je iko od vas ikada bio u toj situaciji? Nikada niste. Ali mi koji smo stari i koji smo ranije putovali, sećamo se da se to ponekad dogodilo i malo je neprijatno. Jedan put vidite čoveka, stranca, tu i sad s njim treba da delite sobu, ali evo, te noći je tako bilo. Njih dvojica su, dakle, jedan je bio John Nicholson, a drugi se zvao Samuel Hill. Pozdravili su se, počeli su da se upoznaju i znate šta su zaključili? Da imaju zajedničku temu, da su iskreni i posvećeni hrišćani. Da veruju u Boga, da veruju u Bibliju, da veruju u Božju reč. I onda su dugo te večeri diskutovali, delili ideje. I rodila se ideja između ove dvojice biznismena, putujućih trgovaca, da naprave jednu organizaciju i da naprave nešto posebno, specijalno, ako je moguće, za celi svet u vezi sa Biblijom, koju su jako volili i cenili. Razišli su se i sledeće godine, 1899. njima dvojici se pridružio i sledeći gospodin William Knights. I njih trojica su definitivno jula 1. 1899. znači sledeće godine u julu, su napravili jednu organizaciju. Oni su se molili, klečali su na kolenima, proučavali su Božju reč i kad su ustali, Mr. Knights je kazao: ja imam ideju, mi ćemo se zvati Gedeonci.
Mi ćemo se zvati Gedeonci. Ja sam, kaže, prošle noći proučavao knjigu o sudijama 6. i 7. glavu. I ja sam video šta Bog može da uradi preko jednog mladog, ali slabog, nedovoljno vernog i nedovoljno hrabrog čoveka. Mi ćemo se zvati Gedeonci. I neki od vas znate šta se toga dana u stvari stvorilo. Rodila se jedna organizacija koja je danas prisutna u 190 država u svetu. Oni štampaju Biblije na 90 jezika u ovom trenutku i besplatno postavljaju Biblije gde? U hotelima. Doći ćete danas u mnoge hotele, kategorije sa 2 zvezdice ili sa 4 ili 5, izvući ćete fioku i znate šta ćete tamo videti? Vidit ćete Gedeonovu Bibliju. Ja sam bio iznenađen brojkom šta su oni postigli. Do ovog trenutka oni su odštampali 1.800.000.000 Biblija. I oni nastavljaju to da štampaju. Zašto? Zato što se desi ponekad da neki gost dođe u hotel, vidi Gedeonovu Bibliju i šta uradi s njom? Stavi je u svoj kofer i nosi je sa sobom. Biblije su počele tako da se dele i u dečija sirotišta, u bolnice, u zatvore, tako da je danas ovo veoma, veoma prisutno u svetu. Napravljena je jedno istraživanje. Koliko gostiju koji dođu u hotel uzmu i otvore Gedeonovu Bibliju? Zato što gost ima 2 mogućnosti, da uzme Gedeonovu Bibliju i da provodi veče, ili da uzme remote control i da okreće kanale i da provodi vreme pred televizijom, koja je isto tako prisutna u svakoj hotelskoj sobi. Šta mislite, koji je procenat onih koji dođu i uzmu Gedeonovu Bibliju i otvaraju i čitaju? O, imam radosnu vest za vas, 23%. 23% gostiju, kad dođe u hotel, ne uzima remote control, nego uzima Gedeonovu Bibliju. Zašto su ovi mladi, oduševljeni ljudi odlučili da se zovu Gedeonci? Šta mislite? Zato što su hrabri, je li tako? Iako naš Gedeon baš i nije u startu bio tako hrabar, jel? Vratit ćemo se na neke delove koje sam delio sa vama prošli put. Gedeon u startu u stvari nije bio hrabar. On je imao kompleks manje vrednosti. On je zaključio da potiče iz vrlo slabog manasijenog plemena, iz klana ili grupe u plemenu koja nije bila niko i ništa, a u njegovoj porodici je zaključio da je od takvog oca i da je on najmanji u svojoj porodici. I zanimljivo je da mu se javlja anđeo gospodnji u kojem trenutku, vi koji ste prošle subote bili ovde. Šta je radio Gedeon? Mladi, plašljivi, sa malo vere Gedeon je vršio pšenicu. Gde? Na gumnu? Ne. Gumno mora da bude istaknuto, mora da bude negde na brdu, mora da ima prostor, jer se pšenica baca u vazduh i onda pšenica pada dole, a vetar nosi plevu, ali je to veliki mamac za koga? Za neprijatelje, za Madijance koji su 7 godina doslovno pljačkali i uništavali sve što su Izraelci proizveli. Tako da je Gedeon uzeo malo te pšenice što je proizveo isto tako tajno i uvukao se u udubljenje, u kamenu koje je u stvari bila šta? Kaca u kojoj se grožđe pritiskivalo i cedilo. To je bila presa za grožđe u kaci. Kako neko može da se snađe i da vrši u kaci, ja ne znam da vam kažem, ali anđeo je Gedeona našao tu, u kaci, koji je bio toliko uplašen, na svaki šum je reagovao. Jedan put anđeo gospodnji dolazi i pozdravlja ga i kaže mu šta? Gospod je s tobom, hrabri junače. Izgleda da je Bog jako zainteresovan za biznis, da od malih, sitnih, plašljivih ljudi pravi šta?
da pravi heroje. Bog voli izgleda taj posao. I zato ako se osjećaš slabim, ako nemaš dovoljno vere, ako si uplašen, nesiguran, a Gospod te pozdravlja rečima, hrabri junače, nemoj da se iznenadiš. Prva misao koju želim da stavimo u naše srce danas to je, mi treba da znamo odgovor na pitanje ko smo. Mi treba da imamo efikasnu identifikaciju, ko si ti? Ako uzmeš ogledalo i staviš ga pred sebe, šta prvo vidiš? Ha? Ja ću da kažem šta ja prvo vidim ovih dana. Ja vidim da sam neobrijan i da je moja sva brada bela. To je prvo što ja vidim. I moj sin ima ideju da nešto uradim i da jedan deo na mom licu bude bela brada, ali odluku o tome neće doneti ni moj sin, ni ja, nego moja žena. Tako da, o tome ćemo tek da razgovaramo. Ko si u stvari ti? Da li imaš efikasnu identifikaciju? Da li imaš odgovor na pitanje ko si ti? Postoji priča, naravno legenda je priča, je o tome kako je polarni medved razgovarao sa svojim malim medvedićem. Mali polarni medved pita svoga tatu i kaže, tata, da li sam ja zaista polarni medved? A tata, polarni medved, kaže, da, ti si polarni medved. Jesi ti siguran da ja nisam možda mali lav? O ne, kaže tata, ti si polarni medved. Da li nisam ja možda ptica? Ili neka riba? O ne, kaže, ti si polarni medved. A onda otac je bio već pomalo zabrinut da njegov sin ne pati od neke bolesti, da ne zna identifikaciju koje, neki rascep ličnosti. Kaže, zašto pitaš? Pitam, kaže tata, zato što ovde gde stojimo ti i ja duva vrlo jaki vetar i veoma je hladno. Da li mi ponekad, zato što stojimo tamo gde duva jaki vetar i gde je vrlo hladno, pitamo se, ko smo u stvari mi? Da li gubimo identitet, ko smo i šta smo? Gospod s tobom, hrabri junače. To je bilo toliko divno. A onda smo kazali prošli put da Bog u procesu stvaranja heroja ima tri koraka. Se sjećate da smo rekli? Ispomenuli smo samo koji korak? Samo prvi korak. I izgleda da taj prvi korak u proizvodnji junaka, heroja, najvažniji i pred ne može ići drugi ili treći pre prvog koraka. Znate koji je to korak? Bog je video da Gedeon ima problem nesigurnosti i straha. Kad vas strah spopadne, onda jedna druga pojava ne može da bude prisutna u vašem životu, a to je mir. Mir i strah ne idu zajedno. Je li tako? Je li to vaše iskustvo? Kad se uplašite, onda počnete da imate neke simptome. Strah i mir ne idu zajedno, a Bog je znao da će Gedeonu prvo biti potreban mir. I zato Gedeon, kao što smo spomenuli prošli put, podiže oltar i na tom oltaru prinosi žrtvu Gospodu i nazvao je taj oltar kako? Jehova Šalom. Jahve Šalom, što znači Gospod mir. Ne gospodnji mir, nego on je kazao Gospod je u stvari mir. Ako hoćemo da imamo mir, on treba da imamo Gospoda u našem srcu. To je prva stvar. Jer Šalom, jevrejska reč, ne znači samo mir, iako je 170 puta u Bibliji spomenuta kao mir, ona znači i celinu. Šalom znači da je svaka stvar stavljena na svoje mesto. Mi u našem životu imamo poremećeni raspored stvari. Neke stvari ne stoje tamo gde treba da stoje, braćo i sestre.
razmetnuto je. Napravljen je nered u našem životu. Gospod koji je šalom treba da vrati svaku stvar na svoje mesto. I on to radi. Tako da je prvi put u Bibliji, u Sudijama, u 6. poglavlju, Bog dobio ime Jehova Šalom. On ima mnogo svojih imena u Bibliji. Ali ovo ime se pojavljuje prvi put ovde, a onda, naročito u Novom Zavetu, Bog mira, to je ideja koja je prosuta na svim stranicama Novog Zaveta. Samo da vas podsjetim na onaj moment kad Isus razgovara sa svojim učenicima i šta im kaže. On im kaže, u meni ćete imati šta? Mir. I onda Isus upotrebljava tu jevrijsku reč šalom. Ja kad dođem u vaš život i ako ja budem sa vama, vi ćete imati šalom, vi ćete imati mir. A onda nastavlja dalje Isus i šta kaže? U svetu ćete imati šta? U svetu ćete imati nevolje. A onda učenici kažu, čekaj, Ravi, ja mislim da si, mi mislimo da si ti malo pobrkao neke stvari. Kako pobrkao stvari? Pa, učitelju, ti kažeš da ćemo imati u tebi mir, a u svetu ćemo imati šta? Pa kako to? Jel to ide zajedno? Da li je moguće da imate u svetu nevolju, a da u srcu imate mir? Da li je moguće da imate problema na poslu, a da u srcu imate mir? Da li je moguće da u kući imate problem i nemate mir, a da u srcu imate mir? Jel moguće to? Samo ako je Gospod šalom, onda ćemo imati mir za koji apostol Pavle u Novom Zavetu kaže mir koji prevazilazi svaki um. Tako kaže naša Biblija, naš prevod. Ali u nekim drugim prevodima, znate šta kaže? Mir koji ljudski um ne može da objasni. To znači da okolo imaš probleme, imaš poteškoće, imaš nevolju, svet je oko tebe, a Isus kaže, ali u meni imate šta? U meni imate mir. Gedeonu je to bilo potrebno. Gedeon je trebao Gospoda koji je šalom i to je bila prva stvar. On je krenuo sa tim i već je bilo bolje, ali još uvijek nije bilo šta. Još uvijek nije bilo idealno. Još uvijek stvari nisu bile na svom mestu. Mir koji prevazilazi svako razumevanje je prva stvar u izgradnji običnih, slabih, plašljivih, nedovoljno sigurnih ljudi i žena da bi bili Božji junaci, da bi bili Božji heroji. To je, dakle, mir. Sljedeći korak, to je reforma. Znači, prvo je Gedeon upoznao Boga koji je šalom, a onda posle toga njemu Gospod kaže, Gedeon, uzmi junca od svoga oca. Izgleda da su bili siromašni, pa nisu imali mnogo stoke. A njegov otac Jos je imao junca kojeg je očigledno hranio i čuvao da bi prineo žrtvu. Problem je bio u tome što je Joas, Gedeonov otac, obavljao i služio ne Jahveu, nego Bogu Valu. Znate za to? I mnogi drugi Izraeljci. I sad njemu Gospod kaže, Gedeon, ti ćeš morati prvo da središ stvari sa sobom i u svojoj kući, pa ćeš onda sređivati stvari dalje. Junaci, heroji, će morati prvo da reši stvari u njima, pa onda da rešavaju stvari u drugima. Jer me pratite, braće i sestre, ponekad mi smo toliko zabrinuti i toliko hrabri i toliko oduševljeni da reformišemo druge, a da još uvijek nismo izvršili reformu gde? U nama. Bog je znao da Gedeona čeka veliki posao reforme i da se očisti Izrael od vala, ali val je prvo morao da bude očišćen gde? U Gedeonovom životu i u životu Gedeonovog doma. I zato je Gospod rekao, moraš da ukloniš vala
prvo u svojoj sredini. I Gedeon je to uradio, kaže Biblija. Drugi korak, reforma. Počni od sebe. Počni od onoga što ti je najbliže. Onda ćeš ići dalje. Onda ćeš biti efikasan dalje. Gedeon, raščisti vala u svojoj neposrednoj blizini i u svom srcu. I Gedeon je to uradio, ali znate u koje doba dana? Noću. Zašto je radio to noću? Još uvijek je Gedeon imao problema sa nedovoljno vere. Još uvijek se Gedeon plašio. Ovoga puta se nije plašio od Madijanaca, nego znate od koga se plašio? Plašio se od svojih Izraeljaca. Jer oni su toliko bili privrženi tom Bogu Valu da se on bojao da će ga linčovati. Noću je to uradio. Srušio je oltar koji je njegov otac Joas podigao Valu i još jedan Bog je bio i naročita služba tom drugom Bogu je bila obavljana oko stuba koji je bio podignut. Drveni stub oko kojeg se obavljala služba. I znate šta je uradio Gedeon? On je srušio taj stub i isekao ga u komade i od toga je napravio vatru da bi junca prineo na žrtvu i on je to uradio u toku te noći. Sutradan kad su ljudi ustali, nema oltara Bogu Valu, nema stuba za boginju koju su služili, tu je bilo i nemorala. I onda su došli kod Joasa i kazali šta? Daj nam sina tvog, junaka koji je u toku noći ovo sve porušio. I ja sam jako zadovoljan sa time kako je Joas reagovao, otac Gedeonov. On je služio Bogu Valu, ali očigledno da je Bog nešto radio i za Joasa duhom svojim svetim. I znate šta kaže Joas? Zašto vi reagujete, zašto vi hoćete stvar Valovu da istarate na čistac sa mojim sinom Gedeonom? Ako je Val Bog, prepustite Valu, neka Val i Gedeon raščiste tu stvar. Neka Val brani svoju stvar. To je Joas rekao. I tako se stvar smirila i zaustavila. A otac je onda svome sinu Gedeonu dao jedno drugo ime i tako počinje 7. poglavlje knjige o sudijama i urani Jerovaal koje je Gedeon. A reč Jerovaal znači onaj koji će sa valom raščistiti problem. I Gedeon je to uradio. Znači, koji je prvi korak u stvaranju, u podizanju junaka, heroja? Mir. Drugi, reforma, čišćenje koje treba da startuje u srcu onoga koji hoće da bude Boži heroj i Boži junak. I Gedeon je to uradio. Možda će neko postaviti pitanje, zašto je Bog izabrao baš Gedeona? Hiljade Izraelaca u raznim plemenima, rasejani po obećanoj zemlji. Zašto je Bog izabrao baš Gedeona? Zato što Bog, kad bira čoveka da nešto s njim i preko njega uradi, on zna ono što niko drugi ne zna i ne zna ni taj čovek sam. Sam Gedeon je bio iznenađen, ali Bog u svom izboru radi ono što niko od ljudi ne zna. Ali kad znamo priču, postavljam vam pitanje, da li je Bog napravio pravi izbor sa Gedeonom? Jeste. Napravio je pravi izbor sa Gedeonom. Znate zašto? Zato što je Gedeon bio pogodan da bi Bog mogao da radi sa njim. Zamislite da smo imali gordog, oholog čoveka. U jednom drugom slučaju, jedan drugi sudija je bio vrlo hrabar i vrlo jak, ali je vrlo loše završio. Sasvim suprotno od Gedeona. Gedeon je startovao od nule do junaka, od heroja. Znate koji drugi sudija je startovao od vrhunca, a na kraju je završio loše? To je bio Samson. Jel' tako? Samsonova priča ide sasvim suprotno. Bog je obavio posao i preko Samsona, ja se slažem s tim.
i njegovo ime je na kraju isto tako u Jevrejima poslanici, ali priča o Gedeonu je priča kako Bog sa malim ljudima postiže velike stvari. I ja više danas volim Gedeonovu istoriju nego li Samsonovu istoriju. Ja više volim Gedeona nego li Samsona. Znate zašto? Zato što u mnogim stvarima vidim sebe u Gedeonovom slučaju. Nemam dovoljno vere. Kad stvari ne idu kako sam isplanirao, ja kao da zaboravim kome služim. Jel to i vaš slučaj? Jel prvo pomislite na Boga ili prvo pomislite kako stvari ne idu? Zato je Gedeon dobar primer za nas. I onda, ono što je jako dobro, ...32. Stih u 6. poglavlju, i prozva ga onoga dana Jerovaal, govoreći, neka raspravi s njim Baal što mu raskopa oltar. Završen je posao, drugi korak je gotov i dolazi vojska. A svi Madijanci i Amalici, istočni narod, bijahu se skupili, prešavši preko Jordana, bijahu stali u oko u dolini Jezreelu. Dolaze oluje, dolazi oblak, dolaze hiljade Madijanaca. Biblija kaže da su njihove kamile bile tako mnoge da je to bilo neverovatno. Bilo ih je, kaže, kao peska na bregu morskome. Dolazi vojska. A Gedeon je raščistio dve stvari. Mir sa Bogom i vala više nema. I onda kaže sledeći stih, a duh gospodnji, koja je sledeća reč, kod kuće kad budete čitati 6. i 7. glavu, možda ćete dobiti neku ideju kao Gedeonci. A duh gospodnji naoruža Gedeona. Sad, kad je mir zavladao u njegovom srcu, kad je Jahve šalom u njegovom životu i kad je raščistio sa valom, duh gospodnji naoruža Gedeona. I on zatrubi u trubu. Treći korak u izgradnji heroja je poslušnost. Slediti Božje vođstvo. Korak po korak. Ono što Gospod kaže, mi imamo Gedeona koji je definitivno u svoje srce dobio Boga koji je šalom, raščistio je pitanje vala u svom životu i u svom domu, naoružan od Gospoda, i vidimo Gedeona koji trubi u trubu. I počinje da sakuplja vojsku. Počinje da sakuplja iz razjedinjenih porodica i plemena ratnike. I prilično dobar posao je napravio. Sakupio je 32.000 vojnika. Znate šta, to je jako mnogo vojske. Ja čitam sada o tih bivših jugoslovenskih republika, kako stoje stvar sa vojskama. Pa to sve malo tamo vojnika, ne treba im puno vojske, pa to male države. Koliko? 2.000 vojnika? 3, 4, 5? Gde on je skupio 32.000 vojnika? I neću da gubim vreme s tim, ali čitajte kod kuće šta je Bog radio. Bog je kazao, ako 32.000 vojnika sa Gedeonom ide u rat, onda će 32.000 vojnika pripisati sebi pobedu nad Madijancima. Je li tako bilo? Nego mi ćemo da smanjujemo to. Pa je onda kazao šta Gospod Gedeon? Kogod se plaši, neka ide kući. Kome god klecaju kolena, nek se okrene natrag i nek ide svojoj ženi i svojoj deci. I tako se brojka smanjila na koliko? Na 10.000. A onda Gospod kaže, i to je jako mnogo. Gospod stvara junake i heroje od ništa. Kao što smo prošle subote rekli, from zero to hero. To je istorija o Gedeonu. I onda sa onim ispitivanjem kad su pili vodu na potoku, znate to? Neki su laptali kao psi kad piju i njih je bilo samo 300 i Gospod kaže Gedeonu, tih 300 koji su tako pili i nisu uzimali vreme da kleknu i da polako piju, sa te 300 mi ćemo da završimo posao. I Gedeon sledi Božje uputstvo. On kaže, Gospode,
pa 32.000, pa onda 10.000, pa sad 300, pa šta ti radiš? Gedeon ima poverenje u Božje vođstvo. I on sledi korake koje mu je Gospod dao. Mi ne možemo da sledimo ono što nam Gospod kaže dok nemamo Jehovu kao naš lični mir. I dok nismo raščistili naše prljave stvari u našem životu, mi ne možemo da sledimo ono što nam Gospod kaže, braćo i sestre. Ja ne mogu da zalazim u prljave stvari s kojima možda ti imaš problema. To je prepušteno Duhu Svetome i tebi. Ja znam prljave stvari koje Gospod u mom životu treba da ukloni i da očisti, da bi ja onda mogao da ga slušam i da bi mogao da ga sledim. Prvi korak, pa drugi, pa treći, idu tako jedan, drugi, treći. I onda vidite čoveka koji sledi, nekadašnji strašljivac, nedovoljno veran, koji se krije, koji se boji, koji ima kompleks manje vrednosti, to je sada čovek koji sledi Božja uputstva. I onda, šta imamo? Sad dolazi vreme za bitku. Dolazi noć, za rat. Sada treba intervenisati. Palo je veče i Gospod kaže Gedeonu, a sad ti siđi u oko Madijanski. Madijanci su bili dole u dolini, 120-130.000 njih, šatori spavaju, a Gospod kaže Gedeonu, ajde, idi u njihov oko dole sada, siđi dole. Neverovatno. O, a Gospod kaže, a znaš šta, ako se bojiš, uzmi svog slugu sa sobom. Ipak je bolje da bar još nekoga imaš, da bar još, ako ćeš tamo drhtati, neka neko vidi kako ti drhtiš. Imaj pored sebe još nekog. I jedna od najneobičnijih priča u Bibliji se događa sada, u toj noći, usred Madijanskog okola. Znate šta se događa? Kad Gospod ima čoveka koji sledi, onda je neverovatno šta sve Bog može da organizuje. Gedeon je sišao u oko, tiho, polako, i bio je blizu jednog šatora, dovoljno blizu da čuje razgovor dvojice u tom šatoru, a dvojice Madijanaca razgovaraju. Je, znate to? To je neverovatno. I Gedeon se pretvorio u uho i sluša i ne može da veruje svojim ušima. I tu je pored njega i njegov sluga. A jedan Madijanac priča drugome san koji je usnio pre nego što se probudio. Kaže, znaš šta sam usnio? Šta si usnio? Kaže, usnio sam ogromni ječmeni hleb, kako se sa brda tamo gde je Gedeon i gde su Izraeljci kotrlja prema nama, prema šatorima našim, Madijanskim. I taj ječmeni hleb je strašan. Ide nadole i udara u šatore i ruši i uništava sve. Pauza 3 sekunde, a drugi tumači san i šta mu kaže? Madijanac! Kaže, znaš šta? Taj ječmeni hleb, znaš ko je to? Ko? Kaže, to je Gedeon, sin Joasa. Pitam vas, otkud Madijanac te noći u šatorima Madijanskim zna za Božje puteve i Božje vođstvo? Nema limita za Boga kad ima čoveka koji sledi. I iz usta Madijanca u tom šatoru Gedeon čuje svoje ime. I Biblija kaže da je tu, u mraku, Gedeon poslužio Gospodu. Poklonio se, kaže naša Biblija, engleski prevod kaže, obavio je bogosluženje. Ne znam koliko je dugo trajalo, ali definitivno sada je za Gedeona sve bilo čisto i jasno. Ustao je sa svojim slugom i kazao je, sad je jasno,
da je Bog predao u ruke naše Madijance. 300 ljudi su krenuli u oko Madijanski malo kasnije. Nijedan od njih nije imao u ruci šta? Mač. Nijedan od 300 nije imao mač. Ni Gedeon nije imao mač. Imali su šta? Imali su lučeve, pošto je bila noć, da zapale, i trube. I žbanove u koje su udarali. I odjedan put oko 100.000 vojnika u panici i u strahu. A znate koja je poruka se čula? Ti 300 koji su nosili lučeve, vikali su mač gospodnji i Gedeonov. Gde je taj mač? Nema mača, ima samo uspaničenih Madijanaca koji beže. I onda su druga plemena počeli da jure i da hvataju njihove vođe, poklali su glave vođa i doneli pred Gedeona. A Gedeon je znao da je bitka čija, braće i sestre? Da je njegova bitka, gospodnja. Mač, gospodnji i Gedeonov. Kad upoznamo Boga koji je šalom, koji je mir, koji će nam dati da budemo mirni usred oluje. Slušao sam mnogo puta tu ilustraciju, jako je volim kako je neki umetnik trebao da dočara mir koji imaju oni koji Bogu služe. I on je nacrtao taj mir. Znate na koji način? Nacrtao je oluju i nacrtao je greben, visoku stenu i na samom vrhu te stene gnezdo i ptića koji leži u tom gnezdu. To je mir za koji Isus kazao: u meni imate mir, vaše gnezdo će biti mirno i vi ćete mirno počivati u tom gnezdu. Usred čega? Usred oluje. Mač gospodnji i Gedeonov. Neka nam Gospod pomogne da sledimo ova tri koraka kroz koje je Gedeon prošao, da bi njegovo ime bilo definitivno na listi junaka i heroja u Jevrejima poslanici. Predajmo se Gospodu da on bude naš šalom. Braćo moje i sestre, to je toliko veliki blagoslov kad imate Boga koji je mir vaš. Što god da se dogodi, on je vaš mir. I on će urediti naša srca i naše domove i našu crkvu da će sve biti na svom mestu. Jel verujete to, braćo i sestre? Prilika je da danas tražimo Gospoda i da tražimo da on bude naš šalom. Nemojmo da odemo danas kući iz crkve, a da na specijalan način ne kažemo Gospodu: Gospode, ja hoću da ti budeš moj mir, moj šalom, Gospod moga mira. I onda će nam Gospod dati snagu da raščistimo prljave stvari iz naših života. Neverovatno je kakvim se sve prljavim stvarima bave ljudi koji se zovu Božjim imenom, braćo i sestre. Jel verujete to? Gospod može i prljave stvari iz naših života da ukloni i da očisti, samo ako mu to dozvolimo. Val na različite načine danas je prisutan u našem životu. Ne na onaj način stari, prljavi Joasa i ostalih Izraeljaca. Val ima svoje savremene stvari u kojima prlja naš život
I Bog ne može da nas upotrebi dok se te stvari ne raščiste. Na vama je da znate šta je to. Ali da znate da Gospod očekuje od vas da ustanete, ako je potrebno i noću kao Gedeon, i da raščistite valove, prste i stvari koje on radi u životu. I onda ćemo da ga sledimo. I onda će na kraju pobjeda biti čija? Mač, Gospodnji i tvoj. Njegov i tvoj, koji pobeđuje neprijatelja. Ako se slažete sa ovim, ja bih vas pozvao da ustanemo i da zajedno Gospodu kažemo naš odgovor na ono što nam On danas kaže iz svoje reči. Gospode, hvala Ti za primjer ovog slabog, plašljivog, nesigurnog, mladog čoveka koji nije ni znao ko je i šta Ti želiš da on bude. Hvala Ti za to što si Ti mir. I ja Te molim, Gospode, da svakome koji danas stoji ovde u crkvi Ti ovaj prvi korak učiniš i da zavladaš svojim mirom i da staviš sve na svoje mesto. Ja Te molim, Gospode, isto tako da nam daš snagu da raščistimo sve valove stvari i prljave prste koje val unosi u živote naše. O Gospode, daj da prvo reformišemo sebe, pa onda da reformišemo druge. I onda nam pomozi da naoružani Svetim Duhom možemo da sledimo Tvoje vođstvo. Ovo Te molimo, Gospode, u Isusovo ime. Amen.